sledeća generacija Microsoft operativnog sistema stići će kroz par meseci, tačnije do sredine ove godine, to je zvanično najavila i kompanija Qualcomm koja uveliko sprema Snapdragon X Elite chipset za AI funkcije, dok navode kako su svoj ARM chip već testirali na nadolazećem Windowsu. Čak 73% vas koji gledate ovaj kanal nisu pretplaćeni, a da li će novi Windows nositi ime Windows 12 ili će ovo biti novi upgrade na Windows 11 u vidu 2H24 verzije, još ne znamo i nećemo ga znati do predstavljena nove nadogradnje. Cilj novog operativnog sistema je da decentralizuje AI funkcije, da umjesto jako skupih cloud računara za održavanje, svako od nas u svom računaru ima jedan računar u tom sistemu koji će tome služiti. Mislim, bar sam ja ovako shvatio koncept AI računara. Nećemo baš majnovati 24/7, ali će za sve vaše potrebe veštačke inteligencije računar koristiti AI snagu vaših sistema. Govorio sam o tome da svi proizvođači čipova, kako grafičkih, tako i procesorskih, ali i mobilnih, imaju za cilj da u svoju arhitekturu ubace neke čipove poput onog čipa za ray tracing, samo što će ovoga puta taj čip da se koristi za AI obradu i bit će usko specijalizovan za takve operacije. A mene ne bi čudilo da se ovde rodi neka nova vrsta AI mininga, gde vi snage svog računara, tačnije svojih računara, grafičke karte ili procesora iznajmljujete, a vi za uzvrat dobijete neku nagradu. Kod kripto majnovanja su to bile digitalne valute, a ovo za majnovanje je samo moja puka procena, ništa više od toga. Snapdragon X Elite chipset je navodno dizajniran isključivo za Windows i njegove AI funkcije, a Qualcomm ga je predstavio kao najinteligentnije, najefikasnije i najmoćnije rešenje koje je navodno brže i od Apple M3 čipa. Poseban fokus kod ovog čipa su te funkcije veštačke inteligencije, produktivnost, kreativnost i druge stvari. A odakle sad informacija ćemo vidjeti Windows 12? Pa na predstavljanju svog ARM čipa Qualcomm je uporedio sve ovo sa Samsungovim laptopima koji su zasnovani na Intel procesorima. A kao referentni operativni sistem je uzet Windows 11 za Intel čip, a Windows OS za ARM čip. Onda možemo pretpostaviti da je Snapdragon X Elite testirana na ranoj verziji novog Windows. Windows 12 će doći sa mogućnostima koje su fokusirane na AI, zahtevajući nove generacije procesora i grafičke karti koje zadovoljavaju standarde za korišćenje veštačke inteligencije i, kao što sam rekao u nekom od prethodnih klipova, zahtevaće 16 GB RAM-a. Ova sistemska zahtevnost se isključivo odnosi na AI funkcije, a još jedna moja pretpostavka je da će korisnici slabijeg hardvera moći da instaliraju novi operativni sistem, ali pod uslovom da ne koriste AI funkcije. Isto ove mogućnosti nisu ni besplatne ni jeftine, pa ne očekujem da će ova opcija biti dostupna u piratskoj verziji ili neaktiviranoj verziji Microsofta. Možda čak i ubace i neki vid pretplate o čemu se pričalo u prethodnih meseci. Vas trenutno jako malo košta da legalizujete vaš Windows Office i druge programe, ceo portfolio imate na našem kupujem prodaj profilu, link se nalazi u opisu ovog videa, a pazite samo ovo, Xbox pretplata od 12 meseci za 40 i nešto više evra. Windows 12, hajde tako da ga zovem za sada, uključuje i onu Copilot funkciju ili ti AI asistenta koji može raditi veliki broj stvari, već imam na svom spisku ideja za ovaj klip. Imaćemo interfejs sličnom Windows 11 sistemu koji, kao što dobro znate, malo liči podsjeća na macOS, tu je floating taskbar, widget za desktop, to je ona funkcija iz Windows Vista koja se mnogima dopala, ali meni ni malo. I ne čudi zašto je Vista bila tako neuspešan sistem. Sve o svemu, ja se jako radujem ovoj eri AI računara, ne zato što sam ubeđen da će biti bolja, sigurno sam će biti skuplja. Ja sam osoba koja po defaultu voli novitete, isprobava stvari, da non stop uči, pa se samo zbog toga radujem novom hardveru, sistemu i drugim nadolazećim stvarima. A znate, stvar je dobro kada jednim klikom iz vašeg klipa Adobe Premiere može da generiše subtitlove za vaš shorts, ili ti nova funkcija koju YouTube najavljuje promenu jezika unutar samih klipova. Sve su to odlične funkcije i noviteti, ali nažalost nisu podržani za naše govorno područje. Sa druge strane, nedostaje mi rane godine ovog veka gde smo imali one prave freelancere koji su modifikovali softver i hardver za naše potrebe. Prave ono da kažemo home do it yourself enthusiast. Govorio sam pre x godina da je ova era nova industrijska revolucija idealna prilika da se priključimo razvijenim zemljama, ali će se taj jaz između nas i njih drastično povećavati iz godine u godinu.
Ništa drugari, to je to što tiče ovog klipa, mi se uskoro vidimo u nekom novom klipu, a sigurno ćemo istestirati neke stvari kao što su taj Copilot asistent. Vidimo se, ćao se!